Pozdrav svima, ja sam Aleksa. U prethodnom periodu smo imali problema sa koronavirusom. Ja sam dobro, ali tata i Milica imaju manjih ili većih problema. Meni je bilo odlično. Odmor od škole već na početku godine i stripovi. Pročitao sam svašta. Evo ovdje nekih od tih stripova. Možete ih vidjeti. Znate već kako Big Daddy gnjavi, pazi da ne ošetiš strip. Onog trenutka kad sam ga pitao da li da uze nešto od starih stripova da pročitam i dobio odgovor: Sinko, uzmi šta hoćeš, to su samo stripovi, koga briga. Shvatio sam da je njemu stvarno loše. Krenuo je baš da baguje. Ujutru se podiže uz komunističke pesme o Bela Ćao, Bandiera, Roša, a par sati kasnije udara četničke. Jednom se živi i slično. Au, ništa to ne valja. Sledimo naša detaljna analiza ove bolesti koju smo preživjeli. O vakcinama, da ili ne? Poslušajte našu priču iz prve ruke. Može nekom biti veoma korisno. Pozdrav i od mene, dragi prijatelji. Ovo nije moja tema, ali moram podeliti s vama činjenicu da sam pre svega još uvek živ. Biću kratak. Možda nekom ovo moje iskustvo pomogne u borbi s covidom. Nisam nešto posebno verovao u sve ove priče oko bolesti koje nam preti. Ponašao sam se sasvim normalno, uobičajeno. Masku uglavnom nisam nosio, osim kad se mora u određenoj instituciji, radnji gde traže. Nisam hteo da talasam. Realno, niti sam bundžija, a nisam ni poslušnik. Savršeno sam uklopljen u neke sive nijanse. Sad, oko vakcina moram reći da sam ja jedini ukućanin koji je bio vakcinisan. Ostali kod mene nisu. Na taj korak sam se odlučio pre svega zbog činjenice da sam asmatičar, poverovao sam masovnim medijima da ću biti zaštićeniji. Na te nesrećne vakcine ću se vratiti kasnije. Hronologija naša oko bolesti, svih nas ukućana. Moje starije dete, Aleksa, pada prvi. Temperatura, povraćanje, test pozitivan, izolacija. Opušta se par dana, čita stripove kući i s koronavirusom dočekuje svoj 14. rođendan. Oko njegovog rođendana i žena dobija temperaturu, pozitivna na COVID, izolacija. Ona je puna loših navika, cigarete, nije vakcinisana, par dana temperature, ništa dramatično, kao lakša prehlada. Manje više je prošla bez problema. Nakon što su oni prošli svoje, padam ja, nekoliko dana nakon mene i mlađe dete, ćerka Milica. Pozitivni. Milica je imala jedan dan povećanu temperaturu u večernjim satima, malo je povraćala, sve je stalo u 2-3 dana. Ja, koji sam trebao da budem najzaštićeniji, suočio sam se za mene nezapamćenim zdravstvenim stanjem. Sad se moram za kratko vratiti na početak svega ovoga oko covida. Stiže covid i sve staje. U martu 2020. je meni tad prekinuta rehabilitacija zbog povrede ramena koju sam imao fizički, ali sad to je irelevantno oko mene. Ja sam nastavio s oporavkom i vežbama individualno, ali treba reći da su i mnogo ozbiljnim slučajevima, teškim bolesnicima, sa teškim hroničnim bolestima, prekinuta lečenja zbog nekog tamo covida. Ljudi su umirali i umiru zbog nedostatka medicinske pomoći od drugih bolesti masovno. To obično ne primećujemo, ali to je ono što se dešava sve vreme. Strašno, ali istinito. Ponajmanje je medicinsko osoblje krivo za to, oni moraju da rade po direktivi. Vratimo se meni, simptomi su bili sledeći. Prilikom razgibavanja osjećam slabost, drhtavicu, groznicu, tresem se. Bol u preponama, mišićima, jaka fizička bol, sve boli, temperatura je povišena. Sve se dešava u večernjim, skoro noćnim satima. Ne mogu ni opisati kako se osjećam pred jutro. Punih 9 dana zaredom kod mene je bilo skoro nemoguće skinuti povišenu temperaturu. Ja ne idem lekaru, sve vreme uzimam terapiju propisanu ženi i starijem detetu. Bile su neke slične stvari, antibiotici od lekova, Panklav, zatim neki vitamini, a oni uglavnom to nisu pili. Bol u mišićima i kostima je bila sve jača, a nedostatak koncentracije kod mene sve to pratio. Nisam bio sposoban da sednem za računar, nisam imao volje ni za šta. Probam da čitam stripove, ne mogu da se fokusiram na ono što čitam, prestajem. Kako temperatura prestaje 9. dana od dana kada se pojavila, problemi sa disanjem se javljaju kod mene. Borim se za dah u određenim trenucima. Za Boga, pa šta je ovo?
Javljam se lekaru konačno i čini mi se da vrag polako odnosi šalu posle 11-12 dana prave golgote. I sad, što se mene tiče, lekari su profesionalni maksimalno koliko je to moguće, kao uostalom i kompletno medicinsko osoblje. Oni nisu krivi zbog svega što je snašlo sve nas, žrtve su koliko i svi ostali. Detaljan pregled, snimak pluća i konstatovana mi je upala oba plućna krila. Kakva bolest? Ja o medicini ne znam ništa, ali znam da udara taj COVID tamo gde sam najtanji. Kao da je laserski navođen. Ne znam, možda je sve to tako normalno za viruse, bakterije, ne znam, jednostavno ne znam ništa o medicini. A o pouzdanosti testova tek ne treba trošiti reči. Na brzom testu budem negativan, PCR posle par dana test biva pozitivan i dodatna izolacija. Dan za danom terapiji, disanje se polako normalizuje, stav lekara je da sam se trebao ranije javiti, ali dobro, ipak nisam bio za respirator. Vakcinisao sam se Sinopharmom svojevremeno, stav lekara je da je moja klinička slika ipak bila lakša, da mi je vakcina pomogla i da bih kao asmatičar imao većih problema s bolešću bez nje. Ne znam šta da mislim, ali slušajući svoje telo, mislim da sam pogrešio što sam se vakcinisao. Nemam loših navika, cigarete sam izbacio iz života već druga decenija, prestao sam s alkoholom, ni kap nisam popio od 2019. godine, sve ogazirana pića na minimum. Pojačao sam imunitet do te mere da sam izbacio lekove za astmu čak, ponekad koristim samo antihistaminike koji mi ublažavaju sezonske alergije. Skoro da sam i njih izbacio i onda se desila ova pošast. Nakon što sam primio vakcinu Sinopharm, obe doze, kao da je nešto ubilo moj prirodni imunitet koji sam sticao dugo, zdravom ishranom, vežbanjem i izbacivanjem loših navika. Telo mi je oslabilo, alergijska reakcija na sezonske alergije je bila jača nego ikad, malaksalost sve veća, nešto nije bilo u redu sa mnom nakon vakcine. Ponavljam, ne znam ništa o medicini, možda grešim, ali slušajući svoje telo, vakcina, umesto da pomogne, smatram da je uspela samo da mi razori imunitet i pospeši bolest. Pogotovo imajući u vidu kliničke slike mojih ukućana i svih ostalih nevakcinisanih koje poznajem, a koji su kroz ovo prošli kao kroz sezonsku prehladu. Nisam sad ja preko noći postao antivakser, nemam pravo da ikom kažem nemoj da se vakcinišeš, nemam čak ni znanja o tome. Savjetujem svima da slušaju svoje telo i da pokušaju prirodno da ojačaju imunitet što bolje mogu. Ja lično nikad ne bih primio vakcinu više i da mogu da vratim vreme i šamarao bih sebe samog od preizvesnog vremena zbog činjenice da sam primio vakcinu uopšte. Siguran sam da je meni lično donela mnogo više štete nego koristi. Ne znam, ponavljam ponovo da o medicini ne znam skoro ništa i ne treba mi, moje telo mi je to reklo. Ja uvijek pozitivno razmišljam, pumpam sebi pozitivnu energiju i dobro je, kažem, odlično, a čak i kad nije. I vama savjetujem da pozitivno razmišljate i dobro razmislite šta vam je činiti. Nema ozbiljnih studija o vakcinama. Meni lično 2 doze Sinopharma nisu donele ništa dobro. Urušile su mi izgrađeni imunitet i mislim da je čudo što sam još uvek živ. Imam 42 godine, to je sasvim korektno vreme za umiranje, izvukao sam se za sada. Bolje se osjećam trenutno, želim vam svima dobro zdravlje i razmislite šta vam je činiti oko vakcinacije. Pričajte s ljudima, vidite iskustva drugih. Mene jako nervira ovo, jedni govore crno, drugi belo. Znači kažu vakcinacija obavezna, drugi kažu nikako vakcina. Ali nakon svega što sam ja prošao iz mog ugla, rekao bih da vakcina više šteti nego što koristi. Do neke Fedrije teme, pozdrav od mene. U sledećem klipu očekujte malo vedrije teme. Pričat ćemo o karabini Slimu. Evo ga prvi karabina Slim. Ako vam se video svidio, podijelite ga sa vašim prijateljima, lajkujte ga, subscribe-ujte se na naš kanal. Vidimo se sledećeg puta. Pozdrav!